Dragi prijatelji, ovaj video je jedna ozbiljna tema i snimam za sve one koji boluju od neizlečivih bolesti i za one koji imaju nekog ko smatra da ima neizlečivu bolest, najviše karcinome, i za čoveka, u stvari odgovor na njegov komentar, koji je ostavio u stvari 2 komentara ispod mog videa soda bikarbona kao lek za kandidu i karcinom. Te komentare njegove možete da pogledate, ja sam ih zakačila na video na ovom YouTube kanalu i možete da pročitate. To su 2 komentara koje je on ostavio o njegovom iskustvu o lečenju sodom bikarbonom, kako je izlečio sebe sodom bikarbonom i primao je antibiotike, bio je 7 dana na pneumologiji, znači za lečenje plućnih bolesti, primao je antibiotike i čovjek je dobio kandidu na polnom organu. Kaže da je oprao se, stavio je na polni organ sodu bikarbonu iz kuće, onu normalnu, i on je zaprepastio se kada je sutra dan video da kandide više nema. I kaže, garantuje, 100% pomaže, sam je dokazao, ne može da veruje, oduševljenje i tako. To je tačno, ja sve što sam napisala je tačno. To soda bikarbona stvarno mnogo može da pomogne. Ja sam skoro snimila video na onom drugom mom YouTube kanalu kao dopunu videa o sodi bikarboni i stavit ću sve te linkove ispod ovog videa. Međutim, taj gospodin je napisao i drugi komentar gde je naveo da hitno traži lek za svoju suprugu koja boluje od karcinoma dojke i biopsijom je utvrđeno i da ispod pazuha ima neku izraslinu. Možete tačno da pročitate, znači ispod taj komentar ispod videa o sodi bikarboni, što je on napisao, i on traži hitno lek za sve. Znate šta, ja ovde sve što pričam to su preventive i u principu sve ono što ja znam. Međutim, kada su teške bolesti u pitanju i koje mi zovemo neizlečive bolesti, što više te bolesti neizlečive koje su nekada bile, sada su postale izlečive, jer medicina je toliko napredovala da recimo u Velikoj Britaniji ovde žene se operišu dojke i žive i rade normalno posle toga kao da ništa nije ni bilo. Naravno, prođu kroz vrlo težak period terapija. Međutim, znam jednu novinarku, Viktorija se zove, koju ja pratim svakog jutra, ima program od 9 do 11, 2 sata na BBC-u, i nju gledam. Ona je operisala, pa ima već 5-6 godina kako je operisala karcinom dojke i oporavila se žena. Nije imala ni kosu, kosa je bila skroz opala, nosila je periku i onda je ona skroz svuda sve snimala sebe, jer je jako poznata, ima i na Twitteru, ima je na svuda. Ona snimila kad je skinula periku, kad je njoj kosa porasla i sada ima svoju kosu. Hoću da kažem kao podršku za sve ljude koji smatraju da imaju neizlečive bolesti. Sve bolesti su skoro danas izlečive, samo treba naći lek. Znači, može to da bude alternativna medicina, može da bude medicina. Međutim, niko nikog ne može da savetuje i bilo bi nehumano i nepošteno da nekom se kaže kako da se leči, pogotovo od karcinoma. Mislim za to da treba doktor da se konsultuje i doktori su oni koji će najpre da pomognu pacijentu. Zašto doktori? Zato što u principu oni jedini mogu da daju dijagnozu, mogu da izvrše operaciju, da odstrane tumor, bilo da je dobroćudni ili zloćudni, i to su vrlo, vrlo opasne i teške bolesti. Ja to totalno razumem, zato i pričam o tome, zbog toga što mnogi od vas znaju da sam ja imala dete od 7 godina koje je umrlo od stvarno neizlečive bolesti, jer nije bilo moguće popraviti srce, znači kardiomiopatija, i dete je preminulo na operaciju u Kamenici. Ja sam u mnogim videoima pričala o tome. Znači, ovo što pričam ne pričam bez veze, pričam mnoge stvari iz svog iskustva. Međutim, mnoge stvari mogu da pomognu. Alternativna medicina, lekovi, čajevi i šta ja znam, mnogi znam koji su se izlečili
doktori im nikada nisu postavili dijagnozu, bili su jako bolesni, izlečili su se promenom ishrane. Međutim, kada su karcinomi u pitanju, to je nešto sasvim drugo i mislim čovjek tu ne treba da se igra. Ja imam video na drugom YouTube kanalu koji se zove Doktorka kod koje se ne umire. Nadežda Basara, koja živi i radi u Nemačkoj. Ja sam pričala o njoj i ja ću opet taj link da stavim ispod ovog videa ovde, da vi pogledate. Ta doktorka je mnogima pomogla iz Srbije koji su otišli kod nje i tražili pomoć. Mnogi ljudi je izlečila, naše poznate ljude, recimo mislim da je bio fudbaler, ja sam pričala u tom videu, to pogledajte, jer tada kada je bilo to aktualno i sada jer žena radi u bolnici u Nemačkoj i ona kaže da kod nje ko dođe uopšte ne umire jer mnogima pomogne na svoj način. Soda bikarbona stvarno pomaže za kandidu i kao preventiva da ne dođe do pojave raka. Kažu da leči rak, kao što sam objasnila u prethodnom videu. Međutim, lek sa sodom bikarbonom protiv karcinoma još nije pronađen. Zbog toga što kažu, ne kažem ja, nego kažu da je soda bikarbona jako jeftina i da farmaceutske kuće time neće da se bave. One traže mnogo skuplje mašine, preparate i tako dalje. Tako da gospodinu koji ima bolesnu suprugu od karcinoma dojke predlažem da nađe dobrog doktora, jer sve bolesti su izlečive i za sve bolesti imamo čak i u prirodi lek. Međutim, kada su karcinomi u pitanju, stvarno mora da se nađe dobar doktor i da veruje čovek, stvarno treba da veruje da će da nađe lek i da bude pozitivan, da se ne prepusti. Mnogi ljudi prepuste se slučaju žene, ako su bolesne, prepuste se i smatruju da je to kraj i da će da umru. Međutim, to može da bude samo jedan prelazni, težak period u životu gde treba da imaju operaciju, gde treba da imaju terapije, gde treba da prođu kroz jedan težak oporavak i sigurna sam da mogu da se oporave. Znači, podrška svima da nađu doktora koji može da im pomogne i da nađu lek za sebe. Eto, to sam htjela da kažem. Zahvalna sam gospodinu koji je ostavio komentare da mu je soda bikarbona pomogla i ja to znam da jeste da pomaže, kao što sam objasnila znači u 2 videa. I stavit ću sve linkove ispod ovog videa, znači ispod ovog, pa pogledajte. Međutim, ljudi koji imaju bolesne, kao što sam rekla, bolesne u porodici, rodbinu, prijatelje, supruge i supruge, treba da stvarno se konsultuju sa lekarima i da nađu najbolje lekare koji mogu da im pomognu. A kasnije, kada se to odstrani, onda mogu da pređu i na ishranu i da se čisti organizam i sve. Međutim, opet čovek kada je bolestan i kad treba da prođe kroz period lečenja od karcinoma i tih terapija, mora da ima snagu i da bude jak. Tako da nisam sigurna koliko je dobro koristiti izgladnjivanje i sve te, nisam ja sigurna, možda je dobro izgladnjivanje i oslabljivanje organizma ako treba da dođe do operacije, jer organizam ipak treba da bude jak. Tako da informišite se od ljudi koji su kompetentni za te stvari. Ja ne mogu da vam kažem, postoji recimo u Beogradu, ja sam pričala o ruskoj alternativnoj medicini gde oni tvrde da leče karcinom sa čagom, pečurkom i imaju druge preparate, razumete? Međutim, to je sve znak pitanja koliko čovjek može da se pouzda da će to nekog da izleči, razumete? Može da samo pogorša stanje. Tako da budite oprezni šta koristite kada su karcinomi u pitanju. Znači, za sve druge ovako bolesti može da se nešto proba, uradi alternativna medicina. Međutim, kada su karcinomi u pitanju, ja vam predlažem da se konsultujete, da pronađete dobrog doktora koji će dobro da vas posavetuje, jer verujem da kada čovek ima vek, ima i lek i može da ga nađe. Ja vam želim svaku sreću i da budete živi i zdravi tamo gde jeste. Pišite ispod ovog videa ako imate neko iskustvo da podelite sa drugim ljudima i ako ste čuli da neko drugi se izlečio i kako, mnogo je važno jer ima mnogo bolesnih ljudi, žena, deca
i tako dalje. Mnogo je bolesnih, tako da na taj način eto svi možemo da se udružimo i da pomognemo da se ljudi oporave i da se vrate normalno svojoj porodici. Veliki pozdrav za sve.